Poznati influencer Mića Ašćerić na svom TikTok nalogu broji oko 640.000 pratioca, pa kako je student medicine, on na društvenoj mreži deli mnoge savete iz ove oblasti koji su njegovim pratiocima korisni za svakodnevni život. Marija Šifović je dobila sina kako je objavila na svom Instagramu, te se mnogi pitaju kako je to moguće kada je nisu viđali trudnu sa stomakom. Prvo, trudnoća može da se skoro u potpunosti ne vidi. Drugi način jeste surogat roditeljstvo, da druga žena nosi i rađa vaše dete. Dakle, vi dajete svoju jajnu ćeliju koja biva oplođena spermatozidom i tako prebačena u matericu druge žene. Na taj način, iako je druga žena rodila to dete, dete je biološki vaše. Hoću odmah da kažem da nemam informaciju o tome šta je od ovoga slučaja kod Marije, iako novine kažu da je u pitanju surogat roditeljstvo. Mogu samo da kažem da su ovo super vesti i da mi je neizmjerno drago i to da Marija deluje kao divna osoba koja će sigurno biti i dobra majka. Te ovim putem i čestitam. Da li dete Marije Šrifović nije njeno jer ga je nosila i rodila druga žena? Dobio sam pregršt komentara kako je žena surogat koja je nosila Marijino dete ostavila svoje gene tom detetu zato što je njena krv tekla njegovim venama. A ono što mnogi ne znaju jeste da krv majke, to je žene koja nosi dete, ni u kom slučaju ne smije da dođe u kontaktu sa krvi deteta, to jest ne smije da prođe jer bi dete stradalo. Dete još dok je u matrici ima sopstveni krvotok. Njeni deteta također su Marijini zato što nasljedni materijal žene se nalazi u jajnoj ćeliji, jajna ćelija je Marijina, stoga je ona jedina biološka majka. A što se tiče surogat žene, to dete samo nalazi u njenoj matrici, ona ne daje nikakav nasljedni materijal. Također dobio sam pregršt komentara zašto ona nije rodila i nosila to dete i našao sam Marija izjavila da je ona pokušavala, međutim da nije uspjela, te da je ovo bilo jedino rješenje. Sve u svemu, razlike u genima detetu odnosno na to da li ga je Marija rodila ili ne, nema. I za kraj, nevezano za ovu temu ili Mariju uopšte, ako vas zanima još nešto više o surogat majkama, kao na primjer da li je to legalno, da li je plaćeno, pišite mi u komentarima, snimit ću vam sutra. Da li su surogat majke legalno u Srbiji? Odgovor je ne. U nekim zemljama je surogat roditeljstvo u potpunosti zabranjeno, kao na primjer kod nas. U nekim zemljama pak nije regulisano, u nekim je dozvoljeno samo kao vid pomoći, u nekim zemljama je dozvoljeno i platiti. To znači da vi date pare surogat majci da ona nosi vaše dete. Sad pogodite u kojoj zemlji je dozvoljeno sve od navedenog, pa čak i da platite. Mislim da niste pogodili jer je odgovor u Rusiji. U nekim zapadnim zemljama, kao na primjer u mnogo država Amerike, je to zabranjeno. Naravno, vode se i razne moralne debate da li je to ok, budući da se u nekim siromašnijim zemljama izrabljuju siromašne žene iz Indije, Meksika, Pakistana. Međutim, u bogatim zemljama kao što je na primjer Kalifornija, Švajcarska i tako dalje, stvari su naravno potpuno drugačije. E sad, naravno, na vama je da vi kreirate svoje mišljenje da li je to u redu ili nije. Jesi li znala da možeš da budeš trudna u 9. mjesecu, a da to nije skontaš? Da, trudnoća može biti potpuno nevidljiva golim okom, ako se pitate kako, pa lako. Stoje brojni faktori koji tome doprinose, a jedan od njih je zavaljena materica. Ok, da objasnim, materica je kod većine žena nagnuta unaprijed, to se nalazi se u položaju anteroverzije, dok je kod čak 1/4 žena nagnuta unazad, to je ka kičmi. Upravo zbog toga može da se desi da plod raste ka pozadi, zbog toga vi ne vidite na stomaku. Druga stvar koja može da se desi jeste da imate ožiljke na ligamentima koji drže matericu pričvršćenu za karlicu i kičmeni stup, onda oni bukvalno drže matericu u jednom istom položaju i ne daju da se ispupči ka napred, to jest da se pokaže na vašem stomaku. Također, jako visoke žene imaju dosta prostora da im plod raste ka gore i onda se opet trudnoća teže vidi. Također, žene koje imaju jaku trbušnu muskulaturu, taj muskulus rektus kod njih također može da se ne vidi. Pronašao sam kuću u kontejneru i to je najlepši dan mog života. Iako imate sve na mom Lazarovom YouTube, ispričat ću deo priče i ovde. Lazar me je pozvao dok je bio u šetnji da mi kaže da mu je prišlo neko kuće iz kontejnera. Ja sam bio užasno ljut jer ne želim kuće, ali sam odmah otišao po njih, spakovali smo je u kutiju i krenuli da je vozimo nekome da je ude. Međutim, kad je ona izvirila iz kutije i pogledala me, raspakao sam se kao nikada u životu. Naravno, odmah smo je odveli na kupanje, čišćenje, buva sutradan je bila kod veterinara i potpuno je zdrava i njeno ime je Mila. Nije bila čipovana, neki ljudi su pokušavali već 2 mjeseca da udome preko Face, ali je niko nije hteo. Mila je danas zdrav, srećan i voljen pas, a vi ceo video sa Milom kao i razlog zašto do sada nismo objavljivali imate na našem YouTube nalogu. Ćao! I dragi gledalci, evo nas ponovo u studiju. Aleksandar vam je već najavio našeg gosta. Sa nama u studiju je Mića Ašćerić. Vežbam ovo prezime od jutra si pogrešim. Jel vidiš ti to? To tako bude, da. Jel ti se dešavalo da ljudi teško izgovore Ašćerić? Ašćerčić, Ašćević, Ascević, ima svašta. A jedan dečko me zove Jasterix. Ja sam vežbala, evo, Aleksandar svedok. Da, da. Ali eto, to ti je trema. Kako si, Mića, danas? Pa super, vedro i ovo svetlo ovde me mnogo... Dopada ti se na studiju. Da.
Kao da si na plaži, ali tako? Kao da sam na plaži. Obasjava, da. Kako si rekao malo pre, Aleksa? Najbolji tiktoker među doktorima, najbolji doktor među tiktokerima. Mislim da je apsolutno sve jedno. Nisam pogrešio. Da. Kako god okreni je pogrešio, definitivno. Reci mi, nekako, zapravo na TikToku si dugo, ali rekla bih da je najveća pažnja nekako usmerena ka tebi, zapravo kada si počeo da pričaš o medicini, ti si lekar. I možda možemo to da slova... Skoro, dakle, da ne bude neko sad neko izvadi pa će mene da. Ali znači, koliko da. Još nedostaje do... Pa koliko ja odlučim. Koliko ti odlučiš. Koliko ja zapnem, da. Nekako, pričao si mnogo puta o raznim stvarima i o nesigurnostima i o raznim bolestima i o nekim čudnim simptomima za koje ljudi možda... I razbijao si neke tabu teme. Nekako, za tebe ne postoji tabu tema. Ne postoji. Mislim, kad studirate medicinu, zaista, mislim, nema pojenta da postoji tabu tema. Kad pričamo o bilo čemu što ima veze sa ljudskim telom, na kraju dana, to su tabu teme na koje uglavnom ljudi misle su teme vezane za seks, za polne organe i tako dalje, što su potpuno normalni delovi tela svakoga. Naravno, postoji socijalne neke norme, šta sme, šta ne sme, ali sve u granicama medicine, apsolutno prihvatljivo za mene. Pratite mladi ljudi zaista i koliki osjećaj odgovornosti imaš da pričaš nekada i o polno prenosivim bolestima i o zaštiti i o tako nekim stvarima, jer ipak imaš veliki broj pratioca i možda na neki način si jedina osoba koja osvesti ljude. Da, pa verujem da ima još nekih ljudi koji možda nisu iz sveta medicine, koji pričaju konkretno samo o seksualnim temama, o seksu, zaštiti i tako dalje. Ima i moj kolega Andreja, on je takođe influencer. Međutim, osjećam zaista veliku odgovornost na kraju dana. Znači, pre svakog videa se zapitam, ok, ako ja sad ovo kažem, da prvo, da li ću dobiti tu neki hej, da li to neće prihvatiti, na kraju kažem, ako je ovo istina što ja govorim, neka ga dobijem. Na kraju dana je najbitnije da to bude istina. Međutim, osjećam veliku odgovornost da ne kažem nešto pogrešno, pregledam svaki video 2-3 puta, naročito ako je medicinske tematike, jer ipak tu ako pogrešite nešto, svako može da me uzme na zub i da me... Pa... Da mi traži greške, tako da. Jel traže ljudi na društvenim mrežama greške često? Traže greške. Ja nemam problem sa tim. To je, ajde, da li je normalno, da li nije normalno, negde ja sam svestan da se ja izlažem tolikom broju ljudi i pregleda, tako da svako može, ima pravo na kraju dana da uzme moj video i kaže ja se ne slažem sa tim i tim. E sad, moj pristup tome je bitan, to je da li ću ja da pokleknem pre tim ili ću da kažem ok, nisi radio ništa loše, to je jedna naučna istina. Sad što je ljudima teško to da prihvate, živimo gde živimo, u smislu naš mentalitet je dosta drugačiji nego drugi mentalitet. Evo, mi smo u prilogu, pre nego što si nas pridružio ovde, videli da si pričao, osvrnuo si se na Mariju Šerifović i na temu surogat majke. Koliko ti je bilo teško da pričaš o toj temi koja je, nažalost, i tekako i dan danas tabu u Srbiji i kako je tvoje mišljenje što se tiče toga? Dosta teško, evo, i zbog tog pitanja koje si mi na kraju pitao. Zato što o surogat roditeljstvu mnogo ljudi, dosta su podeljena zapravo mišljenja, čak i ako se rade u savršenim uslovima kao što to, na primjer, Kalifornija, to je LA gde je Marija valjda radila, ja sada to ne znam, samo znam šta sam pročitao iz novina, nemam kontakt sa njom. Tako da, teško je bilo snimiti video o tome jer sam znao da će postojati ljudi koji će da govore igrate se Boga, kao što su bili komentari, igrate se Boga, to ne sme da se radi i tako dalje. Moje mišljenje jeste da bi to trebalo da bude u strogo kontrolisanim uslovima, jer zaista postoje slučaje u svetu gde se žene zaista izrabljuju, siromašne žene iz zemalja trećeg sveta, koje se izrabljuju za to zbog novca. Međutim, u LA-u i u Americi, da, gde je zdravstvo na totalno višem nivou nego kod nas zbog velikog novca koji se tamo ulože, je to dosta drugačije. Naravno, to je konstantna briga, psihološka podrška majkama, socijalna podrška, financijska, to se striktno bira hrana. Tako da postoje žene koje svesno, voljno kažu da ja želim to sada da uradim. U smislu, niko nije prisiljen na to u tim zemljama, ni ne može da bude. Tako da sa te strane, moje mišljenje je, treba biti vrlo oprezan u biranju i surogat majke, u celom tom procesu i tako dalje, ali verujem da je Marija bila, da je bila oprezna. Onda mi deluje kao zaista dobar čovjek, kao da će biti super majka. Ja baš imam nekako
Čusto verujem u to. Juče smo čuli od njenog najboljeg prijatelja da je rekao onako da već petoro dece ima. Znaš, bebi ispadne cucu onako, ajde bre, šta tu? Ha. Zato što Marija je neko ko jednostavno nije, ne znam, pristaje. Ja bih rekla pristaje, ali ajde, ja bih se vratila na generalno temu surogat majčinstva. Rekao si da ti je bilo teško da postaviš video zato što zbog ljudi nekako čini mi se teško mi je da kao žena uopšte izgovaram to, da neko to shvati zapravo na pogrešan način. Veliki broj žena, a i sad ti me ispravi ako grešim, žene su rođene i bez materice. Dešava se. Dešava se da žena jednostavno ima rak ili neku sličnu bolest zbog koje jednostavno njeni organi moraju da se odstrane. Ona nema drugu mogućnost da ostane u drugom stanju osim surogat majke ili usvajanja deteta. Zašto bi neko to pogrešno shvatio? Pa postoje, no, zapravo i dosta češće, sve si dobro rekla, nisim, postoje žene koje se rode sa genezijom materice, bez materice, postoje razni sindromi koji daju neplodnost i tako dalje, a između ostalog i policistični ovarijalni sindrom koji toliko žena i mladih devojaka ima, koji značajno otežava proces trudnoće, pa onda ne mogu da održe trudnoću i tako dalje. Dakle, postoje dosta uzroka zapravo neplodnosti i kod žene i kod muškaraca, ali sad pričamo o ženama. Zašto bi neko osporio to? Pa, opet kažem, zbog podneblja na kojem živimo, dosta je naš mentalitet drugačiji, jer čim vi radite nešto, znate, to zvuči ljudima strašno, kako može druga žena da nosi vaše dete, a da nema nikakve genetske povezanosti sa njim. Što je istina, nema nikakve genetske. Bukvalno je kao živi inkubator vašeg deteta. To je zapravo dete koje je nastalo veštačkom oplodnjom. Tako je, veštačkom oplodnjom. Tako da to se u suštini od veštačke oplodnje proces je identičan do jednog trenutka. Znači, vi imate jajnu ćeliju, spermatozoid koji onda veštački spojite, dobije se embrion koji se onda tako u začetku implantira u matericu. Jedina razlika što se sad ne implantira u vašu matericu nego u matericu druge žene. Eto, to je jedina razlika. Zašto bi neko osporio? Mislim, zbog tradicionalnih shvatanja, jer ponavljam, komentari su mahom bili, koji su bili negativni su bili. Igrate se Boga, to ne sme tako, ona će preneti genetski materijal. Ljudi su neobrazovani na tu temu, ali vrlo je usko medicinski specifična tema, tako da razumem i da su ljudi needukovani na te teme. Nisam u zonu edukujte se, jer teško je doći do tih informacija. Dobro, zato mi kao mediji se trudimo da edukujemo. Između ostalog sam zato izbacio video. Tako da, da. Pomenuo si sada policistične jajnike, ako sam dobro ispratila. To je sve češće danas, pogotovo kod mladih devojaka. I videla sam neki video na tvom profilu, postoje razni simptomi da devojke zapravo ne znaju da imaju problem. Čini mi se da nismo dovoljno ni osvešćeni da devojke i redovno i posećuju ginekologe. Zapravo možemo da to može da bude akne, je li tako, po licu? Akne, naravno. Po licu, po leđima. Insulinska rezistencija može biti. Insulinska rezistencija gotovo ne, ajde, uvek, naravno, nikad ništa nije 100% u medicini, ali u većini slučajeva insulinska rezistencija kod devojaka sa policističnim ovarijalnim sindromom, te akne koje ne prolaze na tretiranje lekovima za akne, kozmetičara i tako dalje. Tako da, da. Pored toga postoji dosta drugih simptoma, onih kojima sam pričao, kao što su adenomioza i endometrioza, koju ima po nekim istraživanjima i do 10% žena. To su one strašno bolne menstruacije kada devojke padaju u nesvest od bolova, koje takođe mogu biti uzrok neplodnosti i dosta su zeznute. Koliko god hoću reći, bilo lepo da žena može da podari život, toliko je zbog toga ima prostora da ima problema sa tim, nažalost. Koliko mogu da budu opasni policistični jajnici ako se ne leče na vreme? Pa sad to je nezahvalno reći. Životno ugrožavajući, ako pričamo o životno ugrožavajućem, i ne, ali dosta snižavaju kvalitet života. Kad je u pitanju plodnost, dosta otežavaju devojkama da imaju potomstvo. Kada smo gledali ove videe, ali moram još jedno pitanje da pitam Aleksandra, ovako žensko, kada smo gledali sada videe sa tvog TikToka, videli smo poslednji video koji smo i prokomentarisali ti i ja kada si seo ovde, a to je da postoji mogućnost da su žene u drugom stanju, ali da se njihov stomak apsolutno ne vidi. I nekako dešava se da u medijima ljudi kao, ma da, kao važi, nije znala da je trudna, kao aha, sigurno. A zapravo, evo, objasni nam sad onako najstručnije da je to zapravo moguće.
Pa moguće, evo, kako sad ti to pričaš, opet kažem, stvarno je teško biti žensko ovde gde mi živimo. Teško je i to je apsolutno moguće, to ne kažem ja, to kaže medicina. Moguće je kod devojak, na primjer, koji dosta treniraju i jake mišiće prednjeg trbušnog zida i onda može da im se ne vidi ta kao izbučena, kao da su trudne, kod devojaka koje imaju ili žena, jel? Koji imaju ožiljke na ligamentima materice koji onda, jer vi kad imate ožiljak, on bukvalno učvršćuje, više to nije elastično i on drži matericu tako da ne ide napred, pa materica može da, lupom, se povećava ka unazad. Devojaka koje su jako visoke, na primer, taj prostor može da se ide ka gore, ponovo da se ne vidi na prednjem trbušnom zidu. I još jedna česta stvar jeste ovaj položaj materice koji normalno se kod nekih devojaka ne nalazi blago nagnuto napred, nego unazad. Stoga plod je usmeren tako ka kičmenom stubu, tako da je moguće da se ne vidi. Je li zapravo moguće i da žena ima cikluse? Zapravo to nije u tom trenutku menstruacija, ali je slično zapravo. Moguće da imitira, da. Da misle da imaju menstruaciju, da zapravo to u suštini nije menstruacija, jer je to nemoguće dok su trudne, ali da, moguće da imaju krvarenje i tako da. Razbijamo tabue. Pa da, se javljaju muškarci i žene na Instagramu, znate što još govore? Još govore meni, a to je vrlo mali broj ljudi, govore ti nisi žensko, šta ti znaš o tome, zašto ti pričaš na te teme? Tako da, toliki su ginekolozi. Naravno, ja nemam zadnji ginekologa, da se razumemo, ali toliko ginekologa su muškarci, naravno, da je normalno. A sa kojim problemima se muškarci, na primjer, javljaju najčešće? Pa evo, imali smo skoro jednu sjajnu kampanju koju je organizovala jedna agencija s kojom ja sarađujem, vezano za Movember. To je rak testisa, koji je najčešći rak kod mladih muškaraca od 15. do 35. godine. I nekako, meni je čudno kako zaista prođe neopaženo nekada, mada i kada muškarci zapaze, jer vi se tuširate, vi morate da prepipate svoje telo. Da. I onda i kada primetite nešto, dosta je veliki broj mladih koji neće da uvože to što su videli, nego ignorišu, jer šta ako odem i šta ako jeste rak zapravo. Tako da, ne kažem, ja sam isto imao to, napipam nešto i fazon ne idem, ne smiju da mi kažu da je to to. Tako da, nisam ja zlatan, ja se ne vodim isto svim ovim pravilima, ali ja pokušavam da se borim sa tim takođe. A šta ti kažu kad te prepoznaju u ordinaciji? Kad te prepoznaju da si ti zapravo onaj doktor sa TikToka? Ništa, pa kako sam imao, da, praksu, na primjer, u Tiršovoj, kako sam bio u Institutu za majku i dete, to je bilo zanimljivo, svakako, ali ništa, vrlo su svi. Imaju poštovanja, što bi rekli na engleskom, respectful. Tako da, super su. Nisam imao negativne iskustva nikakva u bolnici. Tako da. Samo pozitivno. Nekako pričaš dovoljno odgovorno o svim tim temama da mislim da nema ni prostora da imaš neko negativno iskustvo i sa kolegama. Pa ne, mislim sa kolegama. Nisam imao ja nikakvo ovako negativno iskustvo. Dolazili su do mene priče, ja ovo je rekao, ono. Ali mislim da na kraju dana dolazi i do vas te priče i do nekog ko gleda ovu emisiju i tako dalje. Tako da ne obaziram se. Jer toliko je, sad ovo se sve zvuči kliše, mene ne zanima šta drugi misle o meni. Svakog od nas na kraju dana zanima šta većina misli o nama. Sad ja ne idem, sad ću ja protiv svih, pa vi mislite šta hoćete. Ali ne obaziram se jer nemam vremena. Jer kad bih se ja obazirio na to, ne bi bio ni jedan video, ne bih ja ni na kraju dana ni učio, niti bilo šta. A kakva je situacija sa društvenim mrežama? Jel čitaš tamo negativne komentare? Joj, to je isto zanimljivo, jer sad opet kažem, ja ne čitam komentare, uglavnom dosta ljudi čita komentare. Međutim, ja ponovo kad izbacim video, ja toliko imam u glavi, aha, ovo nema šta negativno da se napiše, i onda ih ne čitam. I tako nešto, kad vidim neki hate komentar, ja to ni ne brišem, jer nema poente. Mislim, ja sam svestan gde ja izlazim, mada ne podržavam hate komentare. Uopšte nisam u fazonu. Svako ima pravo da izrazi svoje mišljenje. Imaš, ali ako je negativno i ružno, hajde da nemaš to pravo. Znači, samo je teško napraviti. Nije isto, mislim da tu postoji jedna velika razlika koju mi ne vidimo ponekad. Nije isto da svako ima pravo da kaže svoje mišljenje i nije isto svesno vređati nekog bez ikakvog razloga. Tako je, tako je. Uopšte vređati, ne postoji razlog za vređanje na internetu. Niko od nas nema pravo da nekom drugom napiše da ga opsuje, na primjer. Ili da piše ti si ružan, ti si ovakav, ti si ono. To zaista nema smisla.
Mislim, ja ne razumem te ljude, ali ajde, danas je sve moguće, tako da na kraju razumem i ja, razumit ću. Da, pa, zapravo, to su neki ljudi koji su verovatno, to smo baš često pričali s našim gostima, zapravo nesigurni i nesrećni nekim svojim životom, ali za to ljudi definitivno treba redovno posećivati psihologa, mentalna higijena. To je još jedna tema sa kojoj možemo, o kojoj možemo da pričamo. Tako je, sa tobom. Jer si ti neko ko je na TikToku među prvima, ja sam sigurna, sećam se tvojih videa još davno, pričao o tome, studirati medicinu je težak proces, nije ni malo lak. I verujem da... Ja sam mogla krenuti da plačem. Navikli smo, naši gosti često plaču. To nije lako, koliko god da ljudi nekad zanemaruju to studirati toliko dugo, toliko temeljno, ume da bude, verujem da si u nekom trenutku i bio, nemaš motivacije, kako ću sad dalje, nije bilo dovoljno dobro. Da, kroz celo studiranje, sve to što si navela, zbog toga sam među ostalih krenuo da idem kod psihologa, kad sam video da, rekao, hajde, ovo nešto nije normalno. Moj pristup studiranju je bio strahovit. Medicina, naravno, jeste teška, jedna od najtežih fakulteta. Da ne kažem najteži, jer tu se uvek to su medicine govore, onda ovaj kaže, ne, naš je jedan od najtežih svakome, ono što, zašto nije talentovan, teško. Ali moj pristup je bio takav. Nikad nije dovoljno za svaku devetku, mislim svaku, ispredno da ih imam puno, nemam ih puno, imam možda pet devetki, sve ostalo desetke, ali sam svaku proplakao. Zbog jedne sam plakao i danima. Da poništiš ispit? Ne, jer nikad nisam dobio ja sam išao sa ciljem da poništim svaku devetku. Međutim, ovo su bili, na primjer, kao što je patologija ispitu. Vi ne možete sa profesorom medicinskog fakulteta, nema kompromisa nekog. To je što je. Prihvati ili ostavi. Međutim, to je toliko bio težak ispit koji sam ja učio 16 sati dnevno, 4 meseca kontinuitetu, svaki dan. Nikad nisam odmorio jedan dan. Tako da sam tu prihvatio tu devetku, ali hoću da kažem da sam svaku oplakao. I onda sam i to rekao na internetu, jer što bi mene bilo sramota što sam plakao zbog devetke? To je istina. Da li zvuči ludo? Zvuči. I onda su govorili, jaoj, Bože, da su mi tvoji problemi da plačem zbog devetke. Ono, ali za mene su to realni problemi. Realni i nešto najteže što sam proživao u životu. Jel si zato možda i shvatio zapravo, čekaj, devetka je jako dobra ocena. Ne, znaš kao... Nije, njemu i dalje. Razumem, da, ali kao devetka je strava ocena. Jasno. Ja sad sedim ovde i plačem zbog devetke, a ja sam položio ispit iz nekog predmeta sa devetkom. Ja to sada... Koliko je bilo teško da osvestiš kod sebe taj moment? Bilo je nemoguće. Zbog toga sam krenuo kod psihologa. Ja sam ja video, rekao, dobro, da ja sam onda... Očigledno, meni je problem, jer ako je meni devetka gore, ja sam govorio, uvijek bolje mi je da dobijem 6 nego 9, jer 6 znam da ću da poništim, 7, 8, ja nikad nisam 8 dobio na fakultetu. I onda te devetke su mi bile tako strašne da sam tek sad, ja kad se osvrnem, mogu da budem u fazonu, ma ti si stvarno dečko budala, da tako kažem. Kao, zašto je toliki problem dobiti 9? Ali meni je tada bilo, za mene je to bilo... Znate, nekako sam osjećao pritisak, sad ako ja ovo jedno ne naučim, sutra ako mi dođe neki pacijent i to, i ja to ne budem znao, on je mrtav. Takav sam neki iracionalni strah, to nije istina. Znači, niko ko završi medicinu ne zna sve što je učio. To se sve pozaboravljava i zapravo se uči tek kada završiš. Ti u suštini fakultet treba samo da te osposobi da možeš da uđeš u te vode, da zapravo učiš tu medicinu. A jel misliš da ćeš malo da zapostaviš TikTok kad budeš završio? Ne mislim, jer sam ja osoba koja ništa ne zapostavlja. Kad krene nešto novo, to sam skoro rekao kako je krenuo, neki smo krenuo snimam vlogmas, to jako strašno vremena oduzima. Kao, jao, pa sve će drugo stradati? Neće, jer onda ne bih krenuo to. Tako da ne mislim da će stradati, mislim da će stradati moje slobodno vreme, a ima dosta prostora zapravo za bolju organizaciju. Jer ja nisam najbolje organizovana osoba, jer su to opet neka pravila koja ja tako ne volim po pravilima nešto da radim, tako da organizovat ću se bolje. Naučit ću da se organizujem bolje. Šta je zapravo neki tvoj cilj kada je to osvešćivanje ljudi na društvenim mrežama u pitanju? Ja sam svesna da ja ne mogu da promijenim sve, niti ja idem sa ciljem kao glavom kroz zid. Sad ću ja svakome da promijenim neko mišljenje, ali ako sam ja nekome, bar pružio mogućnost da jedan simptom kod sebe prepozna nečega i da zbog toga ode kod lekara i da ne mora to da bude neka opasna bolest, kao što je, na primjer, rak testisa ili dojke i tako dalje, nego bilo šta, na primjer, policistični ovarijalni sindrom, endometrioza, šta god, meni je to super i dovoljno. Jednom u godinu dana to da uradim, meni onda ima smisla da ja snimam videe.
I sad, izvini, koje pitanje bilo, šta mi je cilj, šta mi je cilj sa svršivanjem? E, da, također cilj, generalno, kad posmatramo na krupnijem planu, negde mi je cilj da bar za par posto, 5, 6, 7, nije ni bitno, promenim mišljenje većine o nekim temama. Kao što su, na primjer, teme o seksu i tako dalje. Ja znam kad odem kod svoje babe, njena kuma dođe i ona... strane, znaš, kao sramota je reći, ona je operisala jajnike, izvadili su jajnike. Jajnici nisu pogotovo ružna reč. Jajnik, jajnik, jajnik. Hajde, za svako to može da kaže najnormalnije. Tako da, teško je to, naša populacija je starija malo od u proseku od drugih i onda... Ne, ali dobro, ja sam rekla da zato smo mi mladi tu da pričamo o tome, ti na društvenim mrežama, mi u našoj emisiji želimo ti da uspeš definitivno, da svake godine povećavaš broj ljudi koji zbog nečega što si im ti pokazao, dokazao, pomogao, odu kod lekara, jer ljudi, preventiva je nešto što je najvažnije. Tako je. Mićo, hvala ti puno što si bio danas sa nama Ništa, u Blic danu. Ništa, hvala vama, zapravo bilo je super. Bilo nam je predivno i nadam se da ćemo se družiti ponovo. I nadamo se, želimo ti da od sad samo desetke. Jo, hvala ti. Mislim da ne imamo ponovno još jedno. Dragi gledalci, mi sada idemo da pogledamo onu našu rubriku koju stalno pominjete, a to je horoskop. Da vidimo šta nam zvezde kažu za danas.